Zdravo svima i evo mene opet na Džumbus kanalu. Za danas sam vam pripremila jedan video pod nazivom 10 činjenica o meni, pa hajde da počnemo. Prva činjenica jeste da obožavam da pravim kolače i da kuvam. Možda to niste do sada znali, ali jednostavno to najviše radim kada sam bolesna, jer ovako nemam baš slobodnog vremena kako bi se posvetila tome, ali napravit ću na svom kanalu par videa gde ću vam pokazati neke moje omiljene recepte za jesen i za neke šejkove, tako da to će biti uskoro na mom kanalu. Druga činjenica jeste da obožavam da treniram. Možda vam ovo zvuči čudno, ali da volim ili da imam treninge u teretani ili jednostavno treniram neki sport. Samo je važno da potrošim svu energiju koju nisam potrošila tokom dana, jer imam problem sa viškom energije i desi se da uveče ako nemam trening skačem po cijeloj kući i ne želite da vidite kako to izgleda. Tako da imam potrebu da potrošim taj višak energije i da odem na trening i da odradim tih sat i po vremena, a i to dobro dođe i mom telu i mom izgledu, tako da mislim da je to onako baš super. Otkad sam bila mala pa sve do sad trenirala sam ukupno 5 sportova. Prvi sport koji sam trenirala jeste gimnastika, zatim sam trenirala tenis, nakon toga sam trenirala jazz balet, nakon toga sam trenirala u isto vrijeme jazz balet i plivanje i onda sam odustala od plivanja posle možda godinu dana i nakon toga sam trenirala odbojku i jazz balet u isto vrijeme i na kraju sam odbojku trenirala. Tačnije, samo odbojku sam trenirala i sada treniram u teretani. Tako da, to je otprilike 5 sportova koje sam trenirala do sad. Evo jedna zanimljiva činjenica. Pre par mjeseci sam mogla da pojedem 200 grama čokolade, pa i više. Jela sam jako puno slatkog. A sada mogu maksimalno onu jednu štanglu da pojedem, tačnije 4 kockice. Ne znam zašto se to desilo, ali trudila sam se da se odviknem od slatkog i slaniša i slatkiša, jer to jednostavno nije dobro za vaš organizam i treba da zdravo jedete. Naravno, ne kažem ja, možete vi nekada pojedete čokoladu ili grickalicu, ali u tim količinama mislim da nije normalno i uopšte nije zdravo. Tako da, to je jedna malo čudna činjenica. Ovu činjenicu verovatno već znate o meni, ali evo ponovit ću za vas koji ne znate ko sam i ako me ne gledate. Moje dve omiljene namirnice jesu brokoli i domaći ajvar. Brokoli, svi ste se čudili, Marija, kako možeš da jedeš brokoli i zašto jedeš brokoli? Ne znam, jednostavno mi se sviđa, a ajvar... Ako mi poklonite teglu ajvara, to će biti gotovo za jedan dan. Tako da, eto. Nisam krenula putem modela ili youtubera, verovatno bi bila arheolog, nekako bi to bilo od uvek zanimljivo zanimanje, a da ako ne bi bila arheolog, onda bi bila neki sportista i posvetila bi svoj život sportu i ne znam, to mi je neka neispunjena želja da učestvujem na olimpijadi, tako da eto, bila bi ili arheolog ili bi bila sportista. Sedma činjenica jeste da bih voljela da naučim tečno da pričam italijanski. Ja učim sada u školi nemački i engleski. Engleski od prvog razreda, a od petog razreda nemački. Nemački nemam pojma. Znam da kažem jednu ili dve rečenice. A engleski solidno pričam. Dok italijanski želela bih sada počnem da učim, jer nekako mi se sviđa jezik. I što ne bih znala još jedan jezik i to tečno da pričam. Puno mi je bila kartica, pa zato se možda sad promenio kadar, tako da izvinjavam se zbog toga. Deveta činjenica jeste da se ne zaljubljujem lako i da sam veoma izbirljiva po tom pitanju. Ne znam zašto. I
I posljednja činjenica za danas jeste da bih želela da naučim nešto više o fotografiji, jer obožavam da se slikam sa svojim prijateljima i posle da kačim te slike na Instagram i jednostavno želela bih da nekako napredim svoje znanje u toj oblasti i da fotografije jednostavno budu kvalitetnije i bolje. Ne bih želela da mi to bude posao, ali eto, želela bih nekako da bude hobi o kojem ću znati nešto malo više. I to bi bilo to za ovaj video, ali pre nego što završim sa videom, želim nešto da vam kažem. Svi znate da sam pre snimanja za YouTube bila dosta stidljiva i YouTube mi je dao to neko samopouzdanje. Nikada nisam mislila da će me kamera dovesti do ovde i da ću ostvariti donekle svoje snove. Sada sam stvorila neki svoj mali biznis, napisala sam knjigu i evo, gde sam sada. Nije li to san svakog od nas? Ako to jeste vaš san, zašto se ne bi prijavili na najveći talent show koji traži novu YouTube zvezdu Džumbus Video Star? Za sve vas koji volite da gledate beauty, fashion, lifestyle vlogove i imate taj faktor X, nemojte se bojati da se prijavite, jer možda i vi možete da postanete kao i vaša omiljena youtuberka. Da. I da, definitivno, ovo je sada kraj videa, nadam se da ste uživali i vidimo se do nekog sljedećeg puta. Ćao!